Meni se pridružila Violeta Nestorova, ona je defektolog po struci i u narednim minutima pričamo o razvojnim grupama. Za početak, pre svega, dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Kako ste? Pa fino. Fino, jel na vas utiče ovo ovde dobro vreme, lepše vreme? Pa svakako prija, svakako prija. Prija, jel da, posle kao i svima. Posle hladne, duge zime, nadam se da je došao kraj, ali dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, zima nas uvek nekako ume da nas iznenadi. No, da se vratimo mi na naše razvojne grupe i da nekako gledalcima za početak objasnimo šta su razvojne grupe. Pa kao što i sam naziv pokazuje, razvojne grupe su u stvari vrtićke grupe gde je potrebna dodatna podrška deci sa smetnjama u razvoju i deci ometenoj u razvoju. Dobro, i one su organizovane kako? Pa konkretno ja radim u vrtiću Venčić, to pripada preškolskoj ustanovi Savski Venac i u okviru našeg vrtića imamo 4 razvojne grupe. Od prilike od 4 do 6 dece je uključeno u jednu razvojnu grupu. Tu su deca sa različitim vrstama ometenosti, imamo decu sa višestrukim smetnjama u razvoju, decu sa autizmom, Downovim sindromom, sa različitim vrstama intelektualnih ometenosti, decu sa oštećenjem vida, sluha i tako. Prosto vrlo je heterogena grupa što se tiče vrste ometenosti, a takođe i što se tiče uzrasta. Mi primamo decu od 3. godine pa do 7. znači do perioda... Do kretanja u školu, do kretanja u školu. Na koji način se radi sa tom decom? Pretpostavljam da vam je cilj da se oni što lakše adaptiraju u sredinu i da kada krenu u školu nekako na što bolji način ih prihvati sama sredina, ali i oni da prihvate, je li tako? Pa, deca ometena u razvoju isto mogu da uče. Međutim, njima je potrebna dodatna podrška kako bi oni ostvarili svoje potencijale koje imaju. Nekoj deci je potrebno više vremena da bi došli do nekog cilja, da bi nešto naučili, na primjer, da bi savladali hodanje, pokret neki, da bi usvojili neku veštinu. Nekoj deci je potrebno manje. Zbog toga je i rad u našim razvojima grupama tako koncipira da mi naš rad prilagodimo svakom detetu po naosob. Za svako dete koje dođe kod nas nakon jedne onako opsežne observacije i primenjenog defektološkog test instrumenta koje koristimo kod nas, pravimo individualne vaspitno-obrazovne planove, naravno uz saradnju sa našom stručnom službom iz naše ustanove i sa roditeljima. Oni su nam jako važni saradnici u kreiranju tretmana koji ćemo sprovesti sa njihovom decom. Zato što i oni dosta vremena provode sa svojim detetom i oni najbolje poznaju svoje dete. A važno je da i oni nastave kod kuće da rade ono što mi radimo u vrtiću. Da se ne oslanjaju isključivo samo na vas. Naravno, zato što to nije dovoljno. Ako mi radimo po jednom principu u vrtiću, a oni to ne ispoštuju kod kuće i ne nastave tako, onda su i rezultati svakako lošiji. Najbolje je kada bi roditelji nastavili kod kuće da rade po našim savetima i po našim uputstvima. Mi sad ovde govorimo o savesnim roditeljima, roditeljima koji su svesni da su njihova deca ometena u razvoju, roditeljima koji su spremni da svoje deci pomognu na bilo koji način, pa samim tim eto i što ih šalju u razvojne grupe, pa potom im pomažu u životu. Ali šta se dešava, negde razumećete o čemu govorim i verujem da ćete me i podržati na neki način. Imamo situacije ne samo u Beogradu, već i širom Srbije, gde deca ometena u razvoju su nekako... kako da se izrazim, a da nekako ne... Ne zvuči diskriminišće. Tako je. Na koje niko ne obraća pažnju, niko ne vodi računa o njima. I zapravo ovo dete prosto nije za školu i ostave ga tako da se samo snalazi za život. Pa, po našem zakonu, o obrazovanju, svako dete ima pravo na obrazovanje i svako dete treba da bude uključeno u sistem obrazovanja. Da, ali neće dete 7 godina ometeno u razvoju samo da dođe da se upiše?
Slažete se? Pa slažem se, naravno, ali ja mislim da postoji zakon koji ih obavezuje na to i da oni moraju da upišu dete. Htela sam da kažem što se tiče raznih grupa. Jako je važno da deca krenu što ranije. Ako već imaju neku razvojnu smetnju, odnosno ako su višestruko ometena, Downov sindrom ili te neke smetnje, odnosno ometenosti koje su vidljive još na rođenju, se što pre uključe u tretman kako bi i što pre se osamostaljivali i što pre se što bolje se rehabilitovali. Mi primamo decu od 3. godine i često se dešava u praksi da nam deca dolaze u stvari od 5. godine, jer roditelji imaju pravo na produženo bolovanje do 5. godine i onda oni provode sa detetom vreme i ne uključuju ga. Što mislim da je pogrešno, jer dete tu gubi taj stimulativni tretman koji je jako važan, zato što je centralni nervni sistem u tom periodu, u tom znači ranom periodu, jako još uvek je plastičan i sposoban da više prime informacije i dete u tom periodu mnogo bolje uči nego kasnije. Zbog toga su i rezultati što se tiče razvoja govora, motorike, jako bolje na tom ranom uzrastu. Da li može da se napravi neka selekcija pa da kažemo sa kim je lakše ili teže raditi, da li se to u pitanju dečaci ili devojčice? Da li podela po polovima uopšte može da postoji kada je u pitanju ometenost u razvoju? Pa ja mislim da ne. Prosto zavisi od deteta. Neka deca, naročito deca sa Downovim sindromom, su tako simpatična, slatka i nekako su prijemčiva za nas. Prosto se sami nude da ih volimo i da obraćamo pažnju više na njih, ali to je sve individualno. Ima defektologa koji više leži da radi sa decom koji imaju autizam ili sa intelektualnim smetnjama. Prosto mislim da je to nekako više zavisi od tih nekih ličnih afiniteta. Inače, u našem vrtiću je i specifičnost to da u svakoj razrednoj grupi radi logoped i defektolog drugog profila. Tako da imamo i somatopede i oligofrenologe i tiflopedagoge. Prosto smo tu dosta šaroliki. I to je jako dobro jer možemo onda i u potpunosti da pružimo ono što je detetu potrebno. Svakako. Gde ljudi mogu da vas pronađu, da se eventualno informišu o svemu ovome o čemu smo i pričali, pa malo našire? Vrtić Venčić se nalazi na Savskom vencu. Adresa je Ljutice Bogdana 46 i pripada znači predškolskoj ustanovi Savski venac. To je državna ustanova i mi vršimo upis dece tokom čitave godine. Tako da mogu nam se obratiti. Kad god. Inače, i na sajtu ustanove se nalazi broj telefona, adresa, tako da nas mogu svakako kontaktirati. Hvala vam, Violeta, što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. To prošlo je jako brzo, 10 minuta, ali vidjet ćemo se i vidjet ćemo se još u emisiji za Beograd, obzirom na to da je ovo tema na koju tekako treba skretati pažnju, ne s vremena na vreme, nego konstantno. Hvala vama na pozivu.